Dobroveče. Dobrodošli u TV specijal Dođite na stadion. Pripremili smo za vas ekskluzivni intervju sa Tomislavom Karadžićem, predsjednikom Fudbalskog saveza Srbije, povodom privođenja kraju radova na kući fudbala u Staroj Pazovi, ali pre svega na temu usvajanja novog zakona o sportu i mogućnosti da pored tog objekta bude izgrađeno i nešto mnogo vrednije i bitnije, a to je sportska infrastruktura za klubove u Srbiji. Dobrodošli u danas Conference Center. Procedura usvajanja novog zakona o sportu privodi se kraju, tako da će nakon brojnih amandmana i odluke vlade koji od njih će biti usvojen, a koji ne, zakonski pravni okvir za rešavanje vlasničkih odnosa u klubovima i takođe pravni okvir za investicije u stadione biti spreman. Šta to znači za fudbal? Šta u svetlu toga može da se nauči iz investicije u novu kuću fudbala koja se smatra jednim od najmodernijih sportskih objekata u Evropi, te vrste? Želeli smo da saznamo kroz intervju sa prvim čovekom srpskog fudbala, čovekom koji pored reprezentacije mora da vodi računa i o infrastrukturi klubova koji čine fudbal ove zemlje. Upravo zato ovaj intervju biće malo više od prigodnog razgovora o novoj kući fudbala. Trebao bi da osvetli neke aspekte modernizacije sportske infrastrukture koje nas čekaju nakon usvajanja novog zakona o sportu. Pa prvo, ovaj objekat ima za cilj da pokrene sve ostale centre u Srbiji, da razmišljaju onako kako smo mi razmišljali pre dve godine, da uđu u rekonstrukciju svojih objekata, odnosno svojih stadiona, da stvore uslove na kojima se i da izgrade stadione na kojima se može igrati fudbal. Ovaj centar je urađen u rekordnom vremenu, jedno grandiozno delo za naše prilike i uslove i ne samo to, nego je ovdje bilo da se 12 predsjednika federacija zadnjih 15 dana, bili su sada ovdje ljudi iz UEFA i jedno opšte mišljenje da je ovo jedan od četiri najljepša centra u Evropi. E sad, jedan deo puta smo prošli. Ovaj centar smo završili. Verujem da ćemo do kraja našeg mandata ostaviti ovaj objekat bez ikakvih dugova i okrenuti se, naravno, drugim infrastrukturnim obavezama u Srbiji. Ali ono što je jako bitno i važno jeste da se ovaj objekat sada mora staviti u funkciju da on bude pozitivan, da bude rentabilan. U ovaj objekat sad treba udahnuti i dušu i toplinu, da ovde sve naše selekcije, sve vrste, tako da kažem, fudbala, odnosno sve naše selekcije, kako mali fudbal, tako ženski, tako naše sve selekcije moraju ovdje da se pripremaju, da se edukuju svi naši kadrovi, sudije, delegati, škola fudbala. Dakle, imamo ideju da ovo bude jedna fudbalska akademija. Moramo učiniti sve da sa pametnim ljudima dođemo do tog nivoa. Mi smo sada bili u Budimpešti, nas 5-6 ljudi. Ovako, sastav je bio takav koji će na neki način učestvovati u radu i organizaciji ovog objekta. I došli do zaključka, odnosno do informacije, da su oni prve godine napravili par sto hiljada evra gubitaka, da su prošle godine, dve godine rade, negde na pozitivnoj nuli, ali treba znati da su oni opterećeni sa dosta visokim anuitetima kredita koji su im ostali posle završetka objekta. Videli smo kako rade, videli smo njihovu organizaciju, videli smo način na koji oni pune taj objekat, jer je očita stvar da je ovde 150 dana, kako ste rekli, mi ovaj objekat punimo, sve ostalo moramo da, tako da kažem, dovedemo potrošače. U centru Mađarskoj je, vidim, prepun ekipa iz Belorusije, iz Rusije, iz Kuvajta i tako dalje. To mora također da bude sljedeći naš korak. Mi moramo ovdje da nađemo
2-3 menadžera sa agencijama. Tako da ovo prevazilazi, recimo, okvire opštine Stara Pazova ili ove okoline, što ne znači da i domaći fudbal, da sutra ekipa, recimo, iz Niša, iz Kruševca, iz Kragujevca, iz Užice, tako dalje, koja dolazi da igra u Beograd, ne treba ovdje da dođe, da provede dan, dva, ima sjajne uslove, to je tu na periferiji i tako dalje, kao i sve druge sportovi. Mi smo se ponudili nekim sportovima da ovdje zajedno investiramo u neke objekte koji bi pre svega služili njima. Vidim da tu ima surenjivosti, svaka vaška obaška, svako će da ima neku svoju njivu, odnosno svoj objekat i tako dalje, što nije dobro u svakom slučaju, ali ja se nadam da ćemo mi sa svojom uslugom, sa svojom kulturom, sa ponašanjem, sa organizacijom privući sve te male sportove ovde, jer ovde imamo jednu fantastičnu halu, tu će biti gotov bazen, tu će biti teniska igrališta i tako dalje. Dakle, bit će prilika ovde da mnogi drugi sportovi nađu svoj kutak, da se pripremaju i pred važne utakmice, čak mislim da neke utakmice ovde možemo igrati i tako dalje i tako redom. Tu je moj stav potpuno jasan, ja dugo govorim da bez svežeg novca, bez novih partnera, ja mislim pre svega iz inostranstva, jer ne vidim ovde baš takve firme koje bi zagrezle, tako da kažemo, tako krupne poduhvate. Po meni bez svežeg novca, bez titulara, bez bojazni da će nam neko ugroziti našu poziciju, da će umanjiti naš značaj i tako dalje. Kad izađemo iz tih problema, mislim da će onda naš fudbal da krene. Ja očekujem da će i društvo koje je sad u određenoj turbulenciji se brzo srediti, da će imati više sluha za sport, za fudbal posebno i da ćemo, tako da kažem, i taj proizvod ponuditi na tržište kao i svaki drugi. Što podrazumeva da ukoliko neko nađe interes za ovaj proizvod, znači za fudbal, za gledaoce, za neki novi dohodak, za neke nove sadržaje i tako dalje, treba takve dovesti u Beogradu, u Srbiju i tek onda očekujem da će ta vrsta titulara privatizacije odgonetnuti, odgovoriti na mnoga pitanja u koja smo se začaurili duže vreme. Mislim da još uvek ne vidim neke radikalne poteze i neko svetlo na kraju tunela, iako je svaki zakon bolji nego onaj koga nema, ali pravo da kažem, ne znam ni kakvi su sad ovi amandmani dok se ne usvoji i tako dalje, šta se sve tu zadnje vreme dešavalo. Mišljenja sam da kad se donese taj zakon o sportu, bilo kakav daje, da treba u poteru za pravim partnerima, novim investicijama, iskustvima iz sveta i to je naša šansa. Kada je reč o samoj kući fudbala u Staroj Pazovi, ono što je sada već jasno, to je da će to biti objekat koji može da stane uz rame sa bilo kojom drugom, čak i najrazvijenijom evropskom državom, spada u sam vrh evropske sportske infrastrukture i predstavlja mnogo više od kuće fudbala, predstavlja pravi sportski kompleks koji je multifunkcionalan kada je reč o mogućnosti da ga koriste i drugi sportovi. Pripremili smo za vas prezentaciju ovog projekta koji je u završnoj fazi unutrašnjih radova. Jedan ogroman deo tog objekta već sada je operativan i spreman da ugosti već za sljedeći vikend reprezentativce Srbije koji se spremaju za kvalifikacione utakmice za Evropsko prvenstvo 2012. godine. Ono što ipak treba da se razreši jeste pitanje drugih komercijalnih, multifunkcionalnih sadržaja koji će obezbediti da ovaj objekat koji je otprilike 150 dana godišnje popunjen, onih preostalih 200 dana, može da ugosti kompanije, korporativne seminare, razne druge sadržaje nevezane za sport koje mu mogu pomoći da živi 365 dana, a ne 150 dana godišnje. Upravo zato želeli smo da u ovoj fazi, pred kraj radova,
napravim jednu kratku prezentaciju toga dokle su odmakli radovi i šta još treba da se uradi na kući fudbala u Staroj Pazovi. Hvala vam što ste pratili još jedno izdanje TV specijala Dođite na stadion. Hvala vam što iz nedelje u nedelju pratite ovaj TV specijal koji na svoj način pokušava da pomogne svima onima koji treba da odluče u kom pravcu će ići gradnja sportske infrastrukture i da obezbedi ono što je potrebno da bi ta infrastruktura i za 5, 10 ili 15 godina bila ekonomski i sportski održiva. Pratite nas i nadalje samo na SOS kanalu petkom u 21 čas. Hvala vam na pažnji i prijatno.